Mi smo prošle godine imali kvar matične ploče, ove godine se ponovila ista priča, kvar matične ploče na našom rengenu, kako su nam proizvođači i ugovoreni serviser objasnili, postoje tri matične ploče. Tako da nadamo se da sledeće godine neće biti novo kvara. Matična ploča je naručena, urađena u Japanu, u utorak je stigla na carinu, do kraja nedelje, znači da očekujemo do sutrašnjeg dana da stigne kod servisera i u toku sledeće nedelje nadamo se da će aparat biti popravljen i da ćemo krenuti normalno sa radom i sa funkcionisanjem, tako da će naši građani, odnosno svi pacijenti koji imaju potrebu za skenerom biti zbrinuti kao i do sada u najkraćem mogućem roku. Vi znate da smo mi uspeli da postignemo da u roku 3 dana svi ležeći pacijenti imaju urađen skener, a ambulantno se na skener nije čekalo duže od 5 radnih dana. I mislim da smo po tome i jedini u Srbiji. U jednom periodu smo pružali usluge i okolnim zdravstvenim ustanova, međutim sada smo malo te termine, da tako kažem, zatvorili da bismo pre svega pružili uslugu svim našim građanima kojima je potreba.